mesto, kod koga ima mesto u kamionu da vozi za i moje. Ove kobile, oni su četvrta sredi. Kako ja da njih pošaljem same? Znači, posle zove Dragiša, kaže, ma nije problem, kaže, mi ćemo ih ili izlonžirati, ili će ih vlada izjehati, ili neko kao ni ne brine svi. Ma ne brine sve, ali ne može biti nikako po programu dobro. Drugo je to da se to zadesi nekad, da se negdje pa da dođe neko jednom, on ne pre tako učenje, da se pravi tako. Šta da radim? Nas nije. Ćao YouTube. Pokušala da amortizuš. Vidi, to ne može odmah iz, od, iz prve da se uredi. I posebno vreme, vežba i veština.